Granice sa Bugarskom i Makedonijom u buduće mesta pod posebnom prismatrom mešovitih timova. Njihov zadatak biće da osim sprečavanja ilegalnih migracija rade na razbijanju mreže krijumčara. Mislim da može da se utiče na to da se broj ilegalnih migranata smanji. Takođe, ono što jeste naš direktna nadležnost, a to je da se oštrije izborimo sa šverceriom ljudi, dakle s krijumčarima. Kada se tu pošalje snažna poruka, a to smo tražili i od tužilaštva i sudova, brže postupanje da se ti procesi, koliko je moguće, naravno, skrate. U Srbiji u poslednjih nekoliko nedelja uglavnom dolaze migranti iz Afganistana, Pakistana, samo 10% ih i iz Sirije. Većina njih ne mogu u Evropi dobiti azil jer se tretiraju kao ekonomski migranti. Da vojska treba da se usmerava na borbu direktno protiv krijumčara i trgovaca ljudima, gde bi ti kapaciteti vojske možda na zelenoj granici imali smisla. U radu sa ljudima, sa izbeglicama, sa migrantima, granična policija mora da zadrži poziciju koju ima u režimu zaštite državne granice i upravljanja migracijama. Granična policija ima tu pivotalnu glavnu ulogu. Dešavanje u Turskoj jedan su od razloga za povećanu budnost na granicama. Veće probleme u regionu mogla bi da izazove samo eventualna odluka Turske da odustane od sporazuma o migrantima koje je postigla sa Briselom. Srbija ne može da se ponaša drugačije od zemalja na ruti. Ukoliko samo jedna zemlja na ruti zatvori svoje granice, kao što vidimo to je uradila Mađarska, to je uradila Austrija, to najavljuju čak i neke druge zemlje, mi nemamo nikakav drugi prostor već da smanjimo priliv migranata koji neće moći da napuste našu teritoriju. Za poslednje dve godine u Srbiji uhapšeno 1500 ljudi zbog krijumčarenja migranata. Plan Srbije je da broj onih koji ilegalno uđu u našu zemlju svede na minimum.